Gospodine predsedavajući, poštovani kolege odbornici, samo ću kratko vezano za predlog za imenovanje gospodina Kovačevića Josipa za direktora Direkcije za izgradnju grada Subotice. Odbornička grupa Saveza vojnskih Mađara principijalno neće da podrži ovu odluku, mada niko od članova odborničke grupe Saveza vojnskih Mađara lično nema ništa protiv gospodina direktora i poštujemo njegov rad i njegov korektan odnos u dosadašnjem radu u proteklom periodu dok je bio VD direktor. Mislimo da je neprincipijalan predlog vezan za imenovanje direktora u tom smislu što je pre godinu dana prethodni direktor smenjen iz razloga što u Subotici je bilo mnogo rupa po ulicama koje nisu bile popunjene, pa smo onda i ovde videli neki album koji je gradonačelnik tu pokazivao. Ja mislim da bi taj album sada bio ponovo aktuelan da se to pokaže. Znači, nije bio razlog smenjivanja nerad tog bivšeg direktora, jer ni novi direktor nije mogao da uspe da uradi više, zato što jednostavno nema para u budžetu. I zbog toga smatramo da je neprincipijalan takav način smenjivanja direktora i takvo obrazloženje. S druge strane, ja sam ubeđen da će gospodin biti izabran sada za direktora Direkcije za izgradnju grada, te mu želimo mnogo uspeha u radu, mada uz ovu finansijsku situaciju siguran sam da će mu biti i veoma teško da udovolji svojim obavezama. Hvala lepo. Zahvaljujem gospodinu Maglaju. Da li se još neko javlja za reč? Ne javlja se. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o imenovanju direktora javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Subotice, jer je od 45 odbornika za glasalo 34, protiv 11, uzdržanih nije bilo. Čestitam gospodinu Josipu Kovačeviću. Prelazimo na 42. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju predstavnika grada Subotice u Skupštini akcionarskog društva za upravljanje slobodnom zonom Subotica u Subotici. Obrazloženje će nam dati gospodin Laslo Karaj, član gradskog veća. Izvolite, gospodine Karaj. Hvala. Poštovane predsedništvo, poštovane dame i gospodo odbornici, ovim predlažemo rešenje o razrešenju i imenovanju predsednika grada Subotice u Skupštini akcionarskog društva za upravljanje slobodnom zonom Subotica u Subotici. Naime, lokalna samouprava je jedan od potpisnika ugovora o osnivanju deoničarskog društva za upravljanje slobodnom zonom još 1995. godine, koja je u međuvremenu organizovana kao otvoreno akcionarsko društvo. Prema tome, shodno članu 7 stav 1 Zakona o lokalnoj samoupravi, člana 33 stava 1 tačke 20 Statuta grada Subotice i članu 30 Ugovora o osnivanju akcionarskog društva, predlaže se razrešenje Ivković Zlatka, koji je u stvari imenovan 2005. godine, sa dužnosti predstavnika Skupštine opštine Subotica u Skupštini akcionarskog društva za upravljanje slobodnom zonom u Subotici, pošto je imenovani podneo neopozivu ostavku na dužnost predstavnika Skupštine opštine u Skupštini akcionara navedenog preduzeća. Za predstavnika grada Subotice u akcionarskom društvu za upravljanje slobodnom zonom u Subotici predlaže se imenovanje Ozrena Uzelca, magistra pravnih nauka, rođenog 1974. godine u Subotici, zaposlenog na Ekonomskom fakultetu u Subotici kao asistent, pripravnik na predmetima privredno pravo, međunarodno privredno pravo i bankarsko i berzansko poslovanje. Dužnost predstavnika grada Subotice je da u odlukama Skupštine akcionarskog društva za upravljanje slobodnom zonom u Subotici obaveštava grad Suboticu putem sekretarijata gradske uprave nadležnog za poslove privrede. Predlaže se Skupštini grada donošenje rešenja u tekstu kako je data u materijalu. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Karaju. Otvaram raspravu. Predstavnik Advokatske komisije ne želi reč. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja.
Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o imenovanju predstavnika grada Subotice u Skupštinu akcionarskog društva za upravljanje slobodnom zonom, jer je od 44 odbornika za glasalo 34, protiv 10, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 43. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika, zamenika predsednika i članova Komisije za dodelu zvanja i priznanja. U ime predlagača, obrazloženje će dati gospodin Arpad Šveler, sekretar Skupštine grada Subotice. Izvolite, gospodine Šveler. Poštovane odbornice i odbornici, kandidata za dodelu zvanja počasni građanin, priznanja pro urbe i priznanja dr. Ferenc Bodogvari, predlaže Komisija za dodelu zvanja i priznanja. Komisiji za dodelu zvanja i priznanja je istekao mandat u septembru 2010. godine, znači prošle godine, i neophodno je imenovati novu komisiju za dodelu zvanja i priznanja, jer približava se datum kad je neophodno raspisati konkurs za dodelu tih nagrada. Ovu komisiju za dodelu zvanja i priznanja imenuje Skupština grada Subotice na mandatni period od 2 godine. Niko ne može 2 puta biti uzastopno član ove komisije. U komisiju za dodelu zvanja i priznanja predlažu se dr. Slaven Bačić za predsednika, Marta Aroksalaš i Stamenković za zamenika predsednika, Darko Matić za člana, Slobodan Čamprak za člana, Zoran Kalinić za člana, Jasmina Stevanović za člana i dr. Čaba Šepšić za člana. Hvala. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Predstavnik Kadrovske komisije želi reč. Da li želi reč predsednik Komisije društvene delatnosti? Ne želi reč. Prelazimo na diskusiju o predlogu rešenja. Da li se neko javlja za reč? Ne. Molim odbornik, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o imenovanju predsednika, zamenika predsednika i članova Komisije za dodelu zvanja i priznanja, jer je od 44 odbornika za glasalo 34, protiv 10, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 44. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora muzičke škole Subotica. Obrazloženje će dati gospodin Slobodan Čamprak, član gradskog veća. Izvolite. Poštovani predsedniče, dame i gospodo odbornici, ispred vas se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora muzičke škole. Razrešava se Nataša Konstantinović zbog sukoba interesa jer joj dete pohađa 4. razred muzičke škole, a imenuje se Olejana Vuković, kulturni umetnik. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Predstavnik Kadrovske komisije ne želi reč, Savjet za društvene delatnosti ne želi reč. Prelazimo na diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne javlja se. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o donošenju rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora muzičke škole u Subotici, jer je od 44 odbornika za glasalo 34, protiv 10, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 45. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Bosan Milićević, Novi Žednik. Gospodin Čamprak će takođe dati obrazloženje. Izvolite.
Poštovani predsedniče, dame i gospodo odbornici, ispred vas se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Bosa Milićević iz Novog Žednika. Radi se o članu koji dolazi iz sastava roditelja. Naime, razrešava se dužnosti Jelena Grabež, čije dete pohađa peti razred iste osnovne škole, a imenuje se Petar Lončar. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Predsednik kadrovske komisije i komisije za društvene delatnosti ne želi reč. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Bosa Milićević Novi Žednik, jer je od 44 odbornika svih 44 glasalo za, te je odluka doneta jednoglasno. Prelazimo na 46. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Sonja Marinković, Subotica. Molim gospodina Čamprga da da obrazloženje. Poštovani predsedniče, dame i gospodo odbornici, ispred vas se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora iz sastava zaposlenih osnovne škole Sonja Marinković. Razrešava se Slobodanka Jovčić, profesor razredne nastave, a imenuje se Velimir Ivković Ivan Dekić, isto iz sastava zaposlenih. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Predstavnik kadrovske komisije i Saveta za razvoj društvene delatnosti ne žele reč. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada jednoglasno donela rešenje o razrešenju imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Sonja Marinković Subotica, jer je svih 43 odbornika glasalo za. Prelazimo na 47. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Sećanje Ištvan Subotica. Gospodin Čamprag. Poštovani predsedniče, dame i gospodo odbornici, ispred vas se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Sonja Marinković, kojeg je imenovala lokalna samouprava. Razrešava se dužnosti Atila Kadar, koji je podneo ostavku, a imenuje se Laslo Ubori kao novi član školskog odbora. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Predstavnici kadrovske komisije i Saveta za razvoj društvene delatnosti ne žele reč. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne javlja se. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Sećanje Istvan Subotica, jer je od 44 odbornika za glasalo 39, protiv 5, a uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 48. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora Srednje medicinske škole Subotica. Gospodin Čamprag, izvolite. Hvala. Poštovani predsedniče, dame i gospodo odbornici, pred vas se nalazi rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora Srednje medicinske škole koji je postavljen ispred lokalne samouprave. Razrešava se Ibojka Đokić, koja je u međuvremenu postala direktor hemijsko-tehnološke škole, a umesto nje se imenuje Jaka Prka Vujević. Konstatujem da je Skupština... izvinjam se. Oprostite.
dosta dugo radimo, dva dana. Prema tome, predstavnik komisije, kadrovske komisije i Saveta za razvoj društva doista ne žele reč. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Ne želi reč. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora Srednje medicinske škole Subotica, jer je svih 41 odbornik glasalo za, te je odluka doneta jednoglasno. Prelazimo na 49. tačku dnevnog reda, donošenje zaključka o predlaganju izmene rešenja o obrazovanju komisije za vođenje postupka i donošenje rešenja po zahtevu za vraćanje zemljišta. Obrazloženje će dati gospođa Ana Lasković, sekretar sekretarijata za građevinarstvo i imovinu. Poštovani odbornici, predsedništvo, u skladu sa zakonom o načinu i uslovima priznavanja prava i vraćanju zemljišta koje je prešlo u društvenu svojinu po osnovu poljoprivrednog zemljišnog fonda, konfiskacijom zbog neizvršenih obaveza iz obaveznog otkupa poljoprivrednih proizvoda, koji zakon je donet 1991. godine, postupak po ovim predmetima vodi komisija. Polazeći od činjenice da je dosadašnji predsednik komisije, sudija Kurtek Vladislav, imenovan za sudiju Privrednog suda u Novom Sadu, neophodno je predložiti novog predsednika komisije, a isto tako i dva člana Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva, vodoprivrede, te se iz tog razloga predlaže da se za predsednika komisije imenuje Gabrić Malagurski Marija, sudija Osnovnog suda u Subotici, a za članove Jadrijević Marinko i Marton Ksenija. Ovaj zaključak se nakon usvajanja dostavlja Ministarstvu poljoprivrede. Hvala. Zahvaljujem gospođi Lacković. Otvaram raspravu. Predstavnik kadrovske komisije ne želi reč. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu zaključka. Konstatujem da je Skupština grada donela zaključak o predlaganju izmene rešenja o obrazovanju komisije za vođenje postupka i donošenje rešenja po zahtevu za vraćanje zemljišta, jer je od 43 odbornika za glasalo 34, protiv 9, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 50. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o davanju ovlašćenja za angažovanje revizora za obavljanje eksterne revizije konsolidovanog završnog računa grada Subotice za 2010. godinu. Obrazloženje će dati gospođa Dubravka Rodić, sekretar sekretarijata za finansije. Izvolite, gospođo Rodić. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, pred vama je predlog rešenja o davanju ovlašćenja za angažovanje revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa grada Subotice za 2010. godinu. Naime, zakonom o budžetskom sistemu definisana je obaveza da završni račun lokalne samouprave mora da sadrži izveštaj eksterne revizije. Shodno zakonu, državna revizorska institucija je ta koja bi trebala da vrši eksternu reviziju završnih računa kako republičkih, tako i lokalnih vlasti. No, međutim, ukoliko se u planu državne revizorske institucije lokalna samouprava ne nađe za 2011. godinu, na Skupštini grada je da se odluči da li će se vršiti eksterna revizija završnog računa za prethodnu godinu i samim tim dati ovlašćenje gradonačelniku da u skladu sa zakonom o javnim nabavkama donese odluku o pokretanju javne nabavke za izbor nezavisne revizorske kuće koja će eksternu reviziju izvršiti.
Na osnovu ovog rešenja, znači, u skladu sa zakonom o javnim nabavkama, pokrenuće se javna nabavka, znači, gradonačelnik će doneti odluku o pokretanju javne nabavke i u skladu sa najpovoljnijom ponudom, naravno uz obavezu da ta kuća bude licencirana, doneti odluku o tome ko će izvršiti eksternu reviziju završnog računa za 2010. Hvala. Zahvaljujem, gospođo Rodić. Otvaram raspravu. Predstavnik Saveta za budžet i finansije ne želi reč. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne javlja se. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada donela rešenje o davanju ovlašćenja za angažovanje revizora za obavljanje eksterne revizije konsolidovanog završnog računa grada Subotice za 2010. godinu, jer su svih 44 odbornika glasali za, te je odluka doneta jednoglasno. Prelazimo na 51. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o davanju ovlašćenja za overu obrazaca. Obrazloženje će dati gospođa Suzana Dulić, članica gradskog veća. Poštovani odbornici, ovde se radi o jednoj formalno-pravnoj izmeni. Naime, rešenje o davanju ovlašćenja za overu obrazaca doneto je 7. maja 2009. godine, a ovim je za potpisivanje obrazaca za obračun zarada u javnim preduzećima ovlašćenje dato gradonačelniku, zameniku gradonačelnika i šefu službe nadležne za komunalne poslove. S obzirom da je odlukom o gradskoj upravi grada Subotice propisana nova unutrašnja organizacija gradske uprave, tako da su osnovne unutrašnje jedinice gradske uprave sekretarijati, potrebno je uskladiti naziv rukovodilaca, te se pored gradonačelnika i zamenika gradonačelnika za overu potpisanih obrazaca iz ove oblasti ovlašćuje i sekretar sekretarijata gradske uprave Subotica nadležan za komunalne poslove. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Da li predstavnik komisije statutarna pitanja želi reč? Ne želi. Prelazimo na diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada jednoglasno donela rešenje o davanju ovlašćenja za overu obrazaca, jer je svih 44 odbornika glasalo za. Prelazimo na 52. tačku dnevnog reda, donošenje programa korišćenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice za 2011. godinu. Obrazloženje će takođe dati gospođa Suzana Dulić. Izvolite. Hvala. Skupština grada Subotice je decembra 2009. godine donela odluku o osnivanju Fonda za zaštitu i unapređenje životne sredine, a sve u skladu sa Zakonom o zaštiti životne sredine. Obaveza donošenja programa korišćenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine predviđena je članom 100 stav 4 Zakona o zaštiti životne sredine, kao i članom 6 odluke o osnivanju Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice. Odredbama odluke o osnivanju fonda predviđeno je da će se sredstva fonda koristiti namenski prema programu korišćenja sredstava koji treba da donese ova skupština nakon pribavljene saglasnosti Ministarstva životne sredine i prostornog planiranja. Napominjem da smo u periodu između održavanja sednice veća i ove skupštine pribavili i saglasnost Ministarstva zaštite životne sredine na predloženi program. Prema predloženom programu formiraju se sredstva u budžetu grada Subotice za 2011. godinu u iznosu od 108.301.000 dinara, od čega se planiraju prihodi od naknada za zaštitu i unapređenje životne sredine, naknada iz sredstava za korišćenje prirodnih vrednosti, kao i naknada iz sredstava za zagađivanje životne sredine i sve to u iznosu od 47.500.000 dinara. Preneta sredstva iz 2010. godine čine 60.801.000 dinara. Od prenetih sredstava, sredstva u iznosu od 48 miliona
Za ta sredstva stekle su se obaveze zaključivanjem ugovora iz prethodne godine, dok je 12.796.000 dinara čine preostala sredstva koja su se rasporedila u ovom programu za 2011. godinu. Predloženim programom najveći deo sredstava koristit će se za podsticajne preventivne sanacione programe u iznosu 26.096.000 dinara, zatim za upravljanje otpadom 56.600.000 dinara, na programe i projekte praćenje stanja životne sredine 9.500.000 dinara, na programe zaštite i razvoja zaštićenih prirodnih dobara 6.000.000 dinara, kao i na obrazovne aktivnosti jačanje svesti o potrebi zaštite životne sredine 3.100.000 dinara. Napominjem da se u predloženom programu da je posebno iskazan iznos koji se prenosi iz prethodne godine sa tačno naznačenim ugovorenim obavezama. Hvala lepo. Zahvaljujem, gospođi Dulić. Otvaram raspravu. Da li predsednik saveta želi reč? Ne. Izvanih mišljenja nije bilo. Prelazimo na diskusiju. Za reč se javio gospodin Čusu Endre. Izvolite. Evo imamo na dnevnom redu opet jednu tačku gde svake godine javljam se i tražim reč, jer puno što šta se meni tu ne sviđa. Počevši od toga, recimo, ovo je plan za 2011. godinu i kaže preneta sredstva iz 2010. godine je 60 miliona. To znači 60% od plana, što je predviđen za ovu godinu, tu su pare prenete od prošle godine, to znači da prošle godine nismo bili stručni da potrošimo te pare. Znači, ceo program kasni, otprilike grubo gledajući kako se vuče iz godinu u godinu, otprilike godinu i po dana, toliko treba nama da mi potpišemo neke ugovore, da razradimo neke planove, tendere da raspišemo, pa onda da trošimo ove pare. Pa to je nemoguće ovako. I prošle godine sam pitao, i sad opet ima tu, trebali smo već prošle godine u programu gde su izdvojene pare, ovde piše 7 miliona za kante za smeće, što bi trebalo da bude podeljeno po mesnim zajednicama. Po nekim mesnim zajednicama to je već odrađeno. Pa i prošli put je to bilo, pa sam i onda pitao kad će se to ispoštovati, znači kad će se realizovati. Sad ovde piše, kaže, potpisan je ugovor, ja kako znam i tender je obavljen već prošle godine, a do današnjeg dana nije ispoštovan, nije sproveden program. I onda sam pitao i prošle godine, ako već imamo to u programu i piše, onda da damo, da tačno da se vidi u kojim mesnim zajednicama će se te kante ili kontejneri biti podeljeni. Ima recimo kod stava broj 3, gde su predviđene pare, od najveće pare, znači 26 miliona za razne projekte, sankcije i ne znam kakve programe. To sam i prošle godine rekao, pa hajmo da počnemo raditi. Sad imate sreće jer divlje deponije sad se ne vidi, džabe kažem sad lokaciju i prošle godine sam rekao lokaciju gde se nalazi divlja deponija, treba ga ukloniti. Jer sad neću reći jer ako ćete sad izaći, nećete od snega vidi gdje je to. Ali treba ove pare potrošiti, nemojmo godinu i po dana čekat da sad, ne znam, izradimo jer a znamo da ima divljih deponija, a mi kasnimo, kaže, preneta sredstva 60 miliona, a ove godine ćemo, ako sve ide kako treba, piše u programu, ako sve bude, onda ćemo imati još 48 miliona. Kad ćemo onda te pare potrošiti? 2015. A problema ima. A? Reč ima gospodin Zabo Šarpade.
Nagyon röviden csak egy pár építő jellegű kritikát szeretnék megfogalmazni a programmal kapcsolatban. Mint látjuk, 2009-ben meghozott terv alapján 2010-ben nem olyan sok minden történt. 2011-es program nagyon szépen leírja, hogy ezeket a pénzeket mire kéne elkölteni, milyen formában lesznek elköltve. Egy valamit én 2009-es program meghozatalán is már említettem, 2010-ben is többször mondtam, a városnak nincs egy általános felmérése az óhigiéniai helyzetről. Nincs. Ebben a programban nem látunk előre a pénzeket. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Ha ezzel nem kezdünk el időbe foglalkozni, akkor ugyanakkor a problémát fog nekünk okozni, mint azok a szeméttelepek, amik itt-ott megjelennek. Sajnos az állati temeket az emberek a nem létező gyűjtőhelyek véget mindenfelé dobálják el. Az csak az időjárási viszonyoknak köszönhető, hogy még semmilyen zoológiai katasztrófa nem történt. Nagyon sok olyan fertőző betegség létezik, aminek a terjedését nem tudjuk megakadályozni. Képtelenek leszünk megakadályozni. Mi egy olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a veszettség jelen pillanatban ezeken a területeken nem kimutatható, vagy csak nagyon kevés helyen lokálisan kimutatható. Én úgy gondolom, hogy ebből a 108 millió dinárból létezne annyi pénz, hogy először is egy hatástanulmányt csináljunk, aztán pedig meghatározzuk azokat a pontokat, azokat a helyeket, ahova ezeket az állatokat be tudnánk gyűjteni, el tudnánk szállítani és meg tudnánk semmisíteni. Ez úgy gondolom, hogy a városnak, a környezetvédelmi programjának egy alap pillére kéne, hogy legyen. Legalább olyan fontos, mint a szeméttelepeknek a rendbetétele, legalább olyan fontos, mint különböző monitoringok elkészítése. És én úgy gondolom, hogy ezzel a problématikával, amit én most itt előhoztam, nagyon komolyan el kéne kezdeni foglalkozni a városban. Köszönöm. Alepo. Reč ima gospodin Maglejene. Dolite. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani kolege odbornici, ja ću samo kratko nadovezati na ono što je gospodin Zavoš rekao, vezano ovaj za Fond za zaštitu životne sredine. Mi smo već ranije rekli da je, mislimo da je ovaj fond veoma problematičan u smislu realizacije. Vidimo da se tu troše nemala sredstva, ovaj fond je na godišnji nivou oko 100 milijuna dinara, a ljudi imaju problema i sa alergijom, pitanje košenja, ambrozije i tako dalje, sve je to na nekom veoma, veoma niskom nivou što se realizacije tiče i kvaliteta tiče. I što se tiče i drugih stvari koji su vezane baš za ove stvari, i to je problematično. Ja bi se samo osvrnuo jednu stvar, što je za mene na neki način poražavajuće. U Bajmoku imamo groblje uginulih životinja i dosad je bila praksa, tako je bila recimo pozitivna praksa, da je lokalna samouprava na godišnjem nivou finansirala iskopavanje 2-3 rupe gdje su se te uginule životinje smeštale i neke minimalne potrebe za održavanje higijenskih uslova. Uputili smo i prošle godine i pretprošle godine i ove godine, u sve ove godine još nismo, ali prošle i pretprošle godine smo upućivali nadležnim institucijama više dopisa od strane predstavnika mesne zajednice da se reši pitanje zaposlenog na tom stočnom groblju i da se vidi pitanje i malo rekonstrukcije te zgrade i kompletno tog objekta. Na dopise ne znam koliko je bilo, 3, 4, 5. Niko ne odgovara, niko. Ko da je to pitanje Bajmoka kao mesne zajednice? To su nadležnosti grada. I sada mesna zajednica Bajmok iz svojih oskudnih sredstava plaća tamo jednog čoveka minimalnim sredstvima, nekako se snalazimo, a grad nema snage da to pitanje reše evo već 3 godine. Mislimo, tu je i gospođa Dulić, tu je gospodin gradonačelnik, mislim da bi se sa tim stvarima trebalo zaista pozabaviti. Jer tamo nema, ono što je gospodin Zaboš rekao, nema rešenog pitanja. Neki čak iz Kelebije donose tamo
uginulo životinje u Bajmoke, ali nema gde da ih smeštaju. I umjesto toga onda barem to jedno mesto u okolini koje postoji, osim Čantere, da malo uredimo i da sredimo, godinama se tavori sa tim u nekim najminimalnim i najmizernijim uslovima. Ne mislim da bi bio red da već konačno rešite taj problem. Hvala lepo. Hvala. Gospodin Zabo Šarpad. Számomra a legnagyobb gondot, az óvigyénei problémában az okozza, hogy évek hosszú során finanszírozzuk az úgynevezett dökkutaknak a föntartását. Tudván azt, hogy maga dökkut egy ugyanolyan szennyező létesítmény, mintha szétdobálnánk a dögöket. Tehát ennek a megoldását hamarosan meg kell indítani, mert azon a területen az állattenyésztés ilyen formában folyik, mint ahogy Szabadka város területén. Kivéthetetlen az, hogy az állati tetemek meglegyenek. Megint mondom, a szerencsének a faktora csak az, hogy eddig nem történt a városunk területén egy olyan zoonózis, amivel igazság szerint az emberi életeket is kipírtunk volna oltani. Nem nagy pénzek, tehát igazság szerint egy épület, amely három részből áll, amelynek van egy hűtőház része, egy obdukciós része és egy iroda része, ennyiből áll egy olyan építmény, ahol ezeket a tetemeket össze tudjuk gyűjteni. Törvényileg meghatározott helyek vannak, ahol ezeket a tetemeket meg tudjuk semmisíteni. Tehát nem olyan dolog van itt, hogy most ki kellene találni, és ezt tervezgetni kéne évek hosszú során. 3-4 pontot a város területén meg kéne határozni, és ha ezek a dolgok megtörténnek, akkor általánosan ez megoldható dolog. De az, hogy ezeknek a nem létezése, vagyis valami formában létezése van, és mi ezt tehát a problematikát mindig úgy rendezzük el, hogy gödröket ásunk, és akkor az ott lévő tetemeket meszettel lefödjük, aztán mikor tele vannak ezek a gödrök, akkor dobáljuk mindenfelé szét. Ez lehet, hogy a városközpontban élő embereket nem érinti, de a falun élő embereket igenis érinti. Képzeljék el, június 40 fok. Képzeljék el azt a környéket, hogy ott milyen szagok vannak. És képzeljék el azt, hogy leszórjuk meszett, és ebben megoldottuk a problémát. De megint mondom, ezzel nem oldottuk meg, a kóborkutyák, mint probléma itt vannak. Azok igazság szerint ezeken a helyeken étkeznek. Ezek általánosan hordják szét mindazokat a tetemeket. Tehát megint mondom, csak a szerencse faktor az, hogy eddig nem történt olyan dolog, amit utána nem 100 millió dinárból, hanem sokkal többet tudjuk megoldani. Képzeljük ki, hogy lezárják a várost. Egy pest is véget. És akkor hova tovább? Köszönöm, hogy meghallgattam. Hvala. Reč ima gospodin Haško István. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Ebben az alapban úgy látszik a tavalyi évben közel 60 millió dinár maradt az elmúlt évekből. Tudjuk, hogy a tavalyi évben jóformán nem is létezett szúnyogírtás, habár komoly problémákat jelentett, azt hiszem, hogy a város területén, Palics területén, ugyanúgy Ludason, Hajdújáráson is. Lehet, hogy ezekből a pénzekből azt is lehetett volna finanszírozni. Most lássuk azt, hogy erre az évre elő van látva 108 millió dinár ebben a fontban. 108 millió dinár az nem kis pénz, tehát közel pontosabban 1 millió euróról beszélünk. Ez a program alapján, amint látom, nem mondom, hogy nincsenek benne jó dolgok, de azt látom, hogy ez a pénz egyszerűen talán szét fog folyni. Olyan dolgokra lesz elköltve, hogy az ISAP-nak a vizsgálása, stb. Hogyha
ezeknek a pénzeknek évente csak felét arra fordítanánk, hogy elkezdjük mondjuk a ludasítónak az iszaptalanítását, garantálok, hogy már legalább valahol a felénél tartanánk. Ilyen, hogy monitoring, továbbképzés, stb. Mind ezzel van tele a program. Nem azt mondom, hogy erre nincsen szükség, de valamilyen konkrétabb dolgokra lehetne költeni ezeket a pénzeket. Tudjuk azt, hogy mennyire komoly problémát jelent ténylegesen ezeknek a településeknek az iszap. Verjük itt a mellünket, hogy a ludasító milyen természetvédelmi övezet, stb. Én azt mondom, hogy konkrét dolgokra kellene fektetni ezeket a pénzeket, mert nem két dinár van szó, hanem 1 millió euróról. Tehát valamiképpen el kellene kezdeni ezeket a dolgokat mozgatni, nem csak ilyen, hogy monitoring, nem csak ilyen, hogy továbbképzés, stb. Én azt mondom, hogy erre szükség van. Természetesen szükség van, de azért megint azt mondom, tehát ekkora pénzeket talán valamiképpen másképp is komolyabb dolgokra is fel lehetne használni. Köszönöm szépen. Köszönöm. Da li se još neko javlja za reč? Gospođa Suzana Dulić, izvolite. Hvala lepo. Prvo bih gospodinu Magleju i gospodinu Zabošu samo da im kažem da smo sada na temi donošenja programa Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice. Nažalost, kao što sam naglasila, sredstva se planiraju i troše u skladu sa zakonom o zaštiti životne sredine. Ono o čemu vi pričate je zakon o veterinarstvu. Znači, to nisu sredstva koja se mogu trošiti iz ovog fonda. Ja se potpuno slažem sa vama da je to veliki problem ovoga grada. I iz tog razloga je pokrenuta sada, vi to vrlo dobro znate, i inicijativa za IPA projekat, znači da se reši to pitanje, da se najzad ovaj osnova jedna kvalitetna zoohigijenska služba i mesto gde će to sve da se dešava. Znači, to je što se toga tiče, kažem, to nisu sredstva koje mi možemo trošiti, koja se mogu trošiti iz ovog fonda. Ono što je bila druga veća primetba ovde je za brzinu trošenja ovih sredstava. Isto tako da napomenem, pošto ste svi bili ovde prošle godine, da je rebalans budžeta donet 29. septembra, što znači da je ovim rebalansom budžeta, nakon ovog rebalansa budžeta, došlo je do izmene programa korišćenja Fonda za životnu sredinu za 2010. godinu. Naime, došlo je do povećanja planiranih prihoda u iznosu od 21 milion dinara. Znači, za nekih mesec i po dana to su bila kratka sredstva u tom smislu da se ona utroše. Ono što smo tu čuli i za komarci i za ambroziju, to nisu sredstva koja se mogu trošiti u novembru ili u decembru mesecu. Tako da su sredstva prebačena za 2011. godinu. Ovo nije neki fond koji se spaja sa drugim fondovima, tako da u svakom slučaju ostalo je još mnogo poslova i za ovu godinu da se odrade. Isto tako želim još da kažem da što je bila napomena za kante za otpatke, naime, to je jedan ogroman i veliki posao, u tom smislu da za ovu godinu planiramo potpuno drugačiji sistem uklanjanja otpada iz prigradskih naselja, pošto je ovakav način otklanjanja otpada u stvari generisanje divljih deponija. I iz tog razloga krećemo sa tom akcijom odnošenja, znači u istog sistema kao i u gradu. Iz tog razloga izdvojili smo značajna sredstva, prošle godine 7 miliona dinara, ove godine 5 miliona dinara, kojim će se započeti i ostvariti ova aktivnost. Ono što je pitao gospodin Čuso, još se ne zna tačno u kojim će se mesnim zajednicama to raditi, ali će u svakom slučaju to biti prigradske mesne zajednice. Isto tako, da napomenem još da su ova sredstva, ne radi se tu o prenesenih 60 miliona, radi se o prenesenih 12 miliona dinara, jer 48 miliona dinara je u toku su nabavke. Moram da kažem da subjektima, firmama, organizacijama koji su nosioci poslova iz ovih fondova, znači
striktno se ugovoru stavlja klauzula da sredstva dobijaju tek nakon sprovedenih poslova javne nabavke i iz toga smo mi neki fond koji, dok se sve to ne sprovede, i čuva sredstva. Pa ja bih toliko. Hvala lepo. Gospodin Čusu, jedan da ima reč. Znači onda, pošto mi se tretiramo kao gradska mesna zajednica, verovatno onda nećemo dobiti te kante, jel? To je jako interesantno, jer zavisi koja akcija je u programu. Čim je neka akcija što se radi u gradu, onda kažu, ma ti si prigradska, ti si onamo napoju, to tebi ne sleduje, ovaj, jako je interesantno. Malo pre ste tu rekli za neke pare da se ne mogu trošiti pošto su namenski. E sad vidite, prva tačka, 9,5 miliona dinara što ste predvideli za razna merenja i ne znam šta, to su namenske pare. Pa bi ja zatražio od vas, pošto sam tražio već ove godine, ali nisam video išta da se desilo, ni znam nikakvu informaciju. Znate da na teritoriji naše mesne zajednice radi fabrika Azohem. Pa imamo jako puno problema. I što se tiče ekologije. Pa hajmo, ako smo već predvideli tu 9,5 miliona, da izvršimo analizu okolnih voda oko fabrike. Da merimo, da vidimo koliko je zemlja zagadljena. Pošto ta fabrika nema kanalizacije na teritoriju naše mesne zajednice. A on radi već tamo 7-8 godina. Pa gde su otpadne vode? Još niko živ nije video da je izašao i jedan ovaj vozilo koje je čistio septičke jame. A po nekim papirima trebali bi da ima, da postoje septičke jame koji ne propuštaju vodu. Ali to još niko nije video. Hajmo, dođite tamo kod nas pa da merimo, pa da vidimo da li je zagadljeno ovaj. To sam tražio i prošle godine. Pa ste rekli da će se nešto desiti, a ne vidim išta da se desilo. A imamo 9,5 miliona dinara predviđene za takve stvari. Za monitoring i ne znam, razna merenja. Pa hajte onda merite tamo gde možete i rezultate ovaj da prikažete neke. Jer to je jako velik problem. Tamo treba trošiti pare. Ima i raznih, recimo, pa da se vidi isti taj Azohem, zašto uništava Majšanski put, pa rupe su do rupe, pa niko ne pita od čega će se to sanirati. Pa hajmo da saniramo od ovih para. To je direktno oštećenje životne sredine, okoline gde živimo. Ali ništa se ne dešava godinama. Džabe ja probam ovaj, da vas dovučem tamo na teren da dođete, mada ste bili tamo pa ste videli da smo u pravu. Ali se ništa, nažalost, ne dešava. Hajmo sad onda da izmerimo, pa da damo zvanične papire, jeste, zagađuje okolinu, pa hajmo da zatvorimo ili da iselimo fabriku. Hvala. Hvala lepo. Da li još neko želi reći? Ne želi. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu programa. Konstatujem da je Skupština grada donela program korišćenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine grada Subotice za 2011. godinu, jer je od 44 odbornika za glasalo 34, protiv 10, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na 53. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o davanju mišljenja o opravdanosti proširenja područja slobodne zone Subotica u Subotici. Obrazloženje će dati gospodin Saša Vučenić, gradonačelnik. Poštovani odbornici, mi smo u nekoliko različitih ranijih prilika govorili o kompleksu 53 hektara Malog Bajmoka i predlažemo danas Skupštini zapravo da da jedno pozitivno mišljenje o opravdanosti proširenja područja slobodne zone Subotice.
Jedna od ideja vodilja kada smo tih 53 hektara uzimali jeste upravo neposredna blizina slobodne zone. S obzirom da jedan veliki broj investitora zainteresovanih za ulaganje u našem gradu želi da radi u režimu slobodne zone i kako bismo išli u korak sa namerom da proceduru za njih što više uprostimo i pojednostavimo, ideja je da zapravo slobodnoj zoni ustupimo mogućnost korišćenja blokova B i C iz plana detaljne regulacije, ukupne površine 15 hektara, 32 ara i 28 kvadratnih metara i time na neki način jedan korak uradimo na slepo, ne znajući konkretnog investitora, opredeljujući te parcele za rad u režimu slobodne zone. Po Zakonu o slobodnim zonama, AD za upravljanje slobodnom zonom, pored ostale dokumentacije i dokaza koji između ostalog podrazumeva i elaborat koji radi slobodna zona, naša je obaveza da damo i mišljenje organa lokalne samouprave o opravdanosti osnivanja, odnosno proširenja zone. Ja mislim da je dosadašnja praksa pokazala da je opravdano da jedan deo od 15 hektara opredelimo za rad u tom režimu, a to praktično znači u buduće da svaki pojedinačni investitor će imati jedan faktički korak urađen unapred, a da će kasnije, naravno, on tražiti odobrenje za rad u režimu slobodne zone, a mislim da dobra saradnja između sadašnjeg rukovodstva slobodne zone i grada se ogleda u tome da zapravo idemo jedan korak ispred i pojednostavimo proceduru. Mi imamo već proceduru kada je Norma grupa u pitanju koja je već započela svoj postupak. Ovim bismo opredelili jedan blok B i blok C kao dve površine koje zapravo se i graniče sa sadašnjom zonom i na neki način bi ostvarili jednu ideju koja je do sada bila samo u povoju da konačno i grad uđe sa svojom imovinom prema zoni i u režim zone. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Da li predsednik saveta želi reč? Ne želi reč. Na sjednici saveta izvinjeno mišljenje imao je gospodin Čuso Endre. Da li želi reč? Izvolite. Pošto nije baš jasno, i sad sam slušao gradonačelnika, pa sad ispada da mi letimo unapred, ne čekamo sve papire baš kako treba, jer nisam znao tumačiti ovu rečenicu, kaže, uz ovaj dopis priključen je i elaborat u postojanju ekonomske opravdanosti i tako dalje. Znači, to treba da izradi slobodna zona, a mi sad unapred da damo svoje mišljenje o tome. To mi nije bilo jasno ni na savjetu, pa bi tražio neko objašnjenje u vezi, jer ja mislim ovo nije baš formulisano kako treba. Da, Dobranašin će dati odgovor. Ja bih probao da dam odgovor. Verovatno je sličan odgovor stizao i na savjetu. Dakle, elaborat je izrađen od strane akcionarskog društva za upravljanje slobodnom zonom i on se dostavlja Republičkoj vladi koja na osnovu toga i našeg mišljenja koje takođe dostavljamo je jedina vlasna da odluči o konačnom, da kažem, rešenju da li se zona proširuje ili se ne proširuje. Ali mi dajemo saglasnost sa naše strane. Dakle, elaborat je potrebno vladi da bi odobrilo proširenje, a ne ide na usvajanje na ovoj skupštini, koliko sam razumeo. Znači, mi nemamo nikakve veze sa ovom elaboratom. Ne. To je elaborat slobodne zone, a ne skupštine, ne grada Subotice. Da, ali ovde je tako napisano da kao da mi dajemo mišljenje i imamo i elaborat i na osnovu toga dajemo mišljenje. Da ste to trebali, mislim, ili ste pogrešno formulisali ili ste trebali barem jedan primjerak svakoj odborničkoj grupi da date od ovog elaborata, čisto da se vidi. Ja mislim da sam ja ipak dobro shvatio, pa da je to trebao tako da se odradi. Hvala lepo. Prelazimo na diskusiju. Za reč se javio gospodin Maglajene. Izvolite.
Gospodine predsedavajući, poštovani kolege odbornici, na početku da vam kažem da će odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara podržati ovu odluku. Smatramo da je dobar potez da grad ide napred sa ovim pripremama dokumentacije koja će biti sigurno neophodna i potrebna kada dođu ozbiljni investitori da im se prikaže da je već neki proces u smislu njihovog privlačenja ili obezbeđivanje uslova rada odrađen. Ono što jeste ovde sada pozitivno i mislim da je to na neki način i sada jedini ventil ili jedina ozbiljan ventil u sledećih godinu dve vezano za zapošljavanje na teritoriji grada Subotice jeste to da će u Suboticu doći samo investitori koji žele da ulažu u slobodnu carinsku zonu, u slobodnoj carinskoj zoni. Imamo situaciju da smo najjeftinija radna snaga u čitavoj regiji, njih interesuje jedino to da ovde dođu do te jeftine radne snage, a kvalifikovane radne snage. Oni rade sa, otprilike planiraju sa oko 400 eura bruto plata po radniku, kvalifikovanom radniku, za toliko nigde u regiji neće dobiti radnike. Sa druge strane, u slobodnoj carinskoj zoni su sa jednom nogom u državi, sa drugom nogom nisu u državi. Bilo kada mogu da pokupe svoje mašine da se vrate nazad ili da odu i ovo je sada na neki način jedno rešenje da to bude jedan ventil za ovu veliku nezaposlenost i mislim da je to pozitivno da idemo u tom pravcu, ali ne bi trebalo da bude ozbiljna namera grada da u tom pravcu gura investitor ili u tom pravcu gura jedan ekonomski razvoj grada. Jer to nije ekonomski razvoj grada, to može samo da bude jedno prelazno rešenje kao ventil, ali treba bi se raditi u tom pravcu, dovedemo zaista strateški investitore koji će ovde da plaćaju i porez na dobit i na ostale stvari, jer ovi koji dođu u slobodnu zonu će platiti maksimalno porez na zarade i ništa više ne ostavljaju ovoj državi. Tako da u tom pravcu bi rukovodioci grada morali da razmišljaju i u ovom drugom pravcu, a ovo je svakako jedan pozitivan primer da je konačno počeli smo da razmišljamo malo i napred, a ne da uvek kaskamo sa događajima. Hvala lepo. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Konstatujem da je Skupština grada jednoglasno donela rešenje o davanju mišljenja o opravdanosti proširenja područja slobodne zone Subotica u Subotici, jer je svih 43 odbornika glasalo za. Prelazimo na 54. tačku dnevnog reda, donošenje odluke o izmenama odluke o gradskom javnom pravobranilaštvu. Predlog će obrazložiti gospođa Kovač Šiboja, šef odseka za normativne poslove. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, pred vama je predlog odluke o izmenama odluke o gradskom javnom pravobranilaštvu. Predlog je sačinjen na osnovu ovlašćenja iz člana 1 Zakona o javnom pravobranilaštvu, prema kojem poslove pravne zaštite imovinskih prava i interesa grada obavlja javno pravobranilaštvo i na osnovu ovlašćenja iz Zakona o lokalnoj samoupravi, prema kojem grad preko svojih organa organizuje vršenje poslova pravne zaštite svojih prava i interesa. Odlukom o gradskom javnom pravobranilaštvu, koja je doneta na 14. sednici Skupštine grada 18. marta prošle godine i kojom je grad uredio, organizovao vršenje poslova pravne zaštite svojih prava i interesa, uređeno je da gradski javni pravobranilac ima dva zamenika koje postavlja Skupština grada. U prelaznim odredbama odluke bilo je predviđeno da će Skupština grada u roku od 6 meseci od dana stupanja na snagu odluke postaviti gradskog javnog pravobranioca i njegove zamenike u skladu sa tom odlukom, te da se do postavljenja gradskog javnog pravobranioca i njegovih zamenika postavljaju na ove funkcije vršioci dužnosti. Odluka je stupila na snagu 18. marta prošle godine. Ovom predloženom odlukom se predlaže da broj zamenika gradskog javnog pravobranioca poveća se na 3,
a s obzirom da u predviđenom roku nisu postavljeni gradski javni pravobranilac i zamenici gradskog javnog pravobranioca, predlaže se produženje roka za njihovo postavljanje sa 6 na 12 meseci, to jest do 18. marta ove godine. Istovremeno se predlaže da se, pored već postavljenih vršioca dužnosti, za vršioca dužnosti zamenika gradskog javnog pravobranioca postavi i Ana Kiselički, diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom. Hvala. Hvala lepo. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o izmenama odluke o gradskom javnom pravobranilaštvu, jer je od 43 odbornika za glasalo 33, protiv 10, uzdržanih nije bilo. Da li neko od odbornika želi da komentariše odgovor na odborničko pitanje? Ne. U tom slučaju zaključujem sednicu Skupštine grada Donela.